Vlado, izvini, nemoj nas da hvataš samo. Idemo na korenu. Piramidica je fenomenalna. Ali i vaš mogu. Kapu sa običnom vodom. Domaću ili espresso? Espresso. A nemojte... Ja ću jedan što. Koji je sveti jedan? Ima... Mi Thank you.
Je li tako? Je li tako? Ono kako je ovo vremena New York, sve pari Pozdravim ovde na otvaranju prve samostalne izložbe vajarke i slikarke Lidije Jevremović. Nadam se da i vi delite moje zadovoljstvo, da ću ja da budem malo i lična, da kažem i radost, što je Lidija odlučila da svoju prvu samostalnu izložbu otvori baš ovde u međunarodnom prestenju TANJUG-a. O likovnim vrednostima Lidijinih dela svoju reč će izreći likovni kritičari. Meni preostaje samo da joj poželim puno sreće na tom likovnom putu ili u toj likovnoj trci, kako je to rekao gospodin Jovo Petijevic u katalogu pripremljenom za ovu izložbu. I znam da će tih izložbi u njenom životu biti sigurno puno, ali verujem sigurno kao i vi da će ona uvek da pamti ovo uzbuđenje i radost koju je imala ovih dana dok smo pripremali otvaranje večerašnje izložbe. Ja još želim jednom puno sreće i uspeha i vama želim da se osjećate večeras ovde prijatno. Lidijinu večerašnju izložbu pratit će i mali prigodan umetnički program. Njen i naš gost je gospodin Sergej Dubrovin, solista Beogradske opere i ja ga pozivam da uzim svoje mesto ovde. Hvala lepo, prijatno. Хотел бы представить прекрасного музыканта, который будет помогать создавать хорошую атмосферу. Я слышу.
Lidije Jevremović, koja je završila i diplomirala na Moskovskom fakultetu primenjenih umetnosti i stekla titulu magistar. Ovaj fakultet poznat je kao Stroganov. Setimo se i Iva Andrića, a to je svima vama poznato, kada je napisao: mladost je lepa ako je prožeta stravaštvo. Lidino detinjstvo i mladost zaista je ubedljivo prožeto stvaralaštvom, lepotom, a ja sam samo dodao da je Lidija sunčani cvet koji zrači. Lidija Jevremović je ostvarila puno studijskih putovanja od Beograda do Firenze i Moskve i na taj način stekla mnogo inspirativno umjetničkog znanja, upoznaši mnoge kulture istoka i zapada, eto dobrog i pravog utisaja na njenu umjetnost. Budimo sretni i zahvalni da smo je sreli i upoznali, naročito preko ove izuzetne izložbe. Moramo svi zajedno priznati da se je stvorio ovih trenutaka duhovni most sa intelektualnim nabojem koji u istinu nama godi i prija. To može samo jaka ličnost koja stoji iza ovih dela, bilo to da su crteži, slike ili skulpture. Lidija kao pojava deluje ubedljivo, pa se to reflektuje u njenim umjetničkim delima. Ona je jedan živi portret koji se nečujno i tiho kao niti utkao u sve pore ovih dela koja mnogo govore o velikoj umjetnici. Dobro je da je ova izložba baš ovde u Međunarodnom prescentru. Ja se lično zahvaljujem svima na saradnji, podršci i ostvarenju, jer to je Lidija zaista zaslužila. Vama, dragi gosti, ostavljam da sami procenite. Ako niste ubedljivi, onda ja preporučujem da se ova umjetnička dela moraju obići i više puta pogledati. No sada ću ja uzeti sebi za pravo da govorim o tri segmenta ove izložbe: crtežu, skulpturi, slikanju. Crtež je izveden precizno, tačno, jasno, sigurno, koji deluje dirovski, a po vokaciji pokreta priziva Mujezinovića. Umjetnica to ne radi mekom olovkom po mekom papiru, već čudnom pisaljkom po mermeru i granitu. Nemojte se iščuditi ako jednog dana pa i na njoj nešto nacrta. Ovako dobar crtež to radi od ranog detinjstva. Vajar Lidija Jevremović se je predstavila sa studijskim delima. Za velike spomenike za koje srdačno preporučujem da učestvuje na mnogim svetskim konkursima.
Vama predlažem, kada posmatrate ove male figurine, da ih u mašti zamislite da su izvedeni u bronzi ili u medmeru, pa možda čak i do nekoliko metara. Tada ćete stvoriti pravu viziju ovih figurina. Slikarka Lidija Jevremović ne bi bila žensko, a da se nije poigrala bojama. Tu je moć crvene kao lava koja peče. Plave, zelene, što im sunce obilazi. Zagasi to blještavo skrivene tame koje se sve povezuju u izvor života koji nas okružuje. Boje su prirodne, stoji u dobroj ravnoteži i sve ono što se dešava na svakoj slici, dešava se i na slučije o jednoj zaista budućoj velikoj umetnici. Dragi gosti, kao kad se veliki praznici oglašavaju sa topovskim stavom, da mi ovo otvaranje ovog trena uradimo jakim, ljudskim aplauzom. Ja bih samo zamolio gospođu Lidiju da sa par reći se zahvali, jer tako je izrazila želju i to je ovog trenutka i ja i vi dozvoljavamo. Delima normalno neću govoriti jer ona govori za sebe. Zato bih htjela da se zahvalim, jer ja ne mogu sve ovo samo sigurno da postignem, pre svega i prijateljima, ali prvo da se zahvalim direktorki prescentra, Gordani Damjanović Opačić, onda Sergeju Dubrovinu, operskom pevaču, koji je otpeo jako lepo. Onda, ja sad ne mogu, treba svima da se zahvalim koji ste došli ovde sada. Htjela bih isto da se zahvalim izdavačkoj kući Mars, ako vidite ove kataloge su oni pravili. Onda, sponzoru Consingu, svojim roditeljima koji su mi dali jednu veliku podršku, prijateljima, Heroidiju, posebno Heroidiju, Miši, Vladi i puno njima, sada ne nabrojam sve zaista. Nadam se da sam bila kratka. Hvala svima. Hvala na pažnji. Trenutak, Jovo je to najglavije, eto vidite, osobu koju najviše ovako on. Jer me podržava u svemu ovome ove tri nedelje, zaista smo se dosta ovako družili. Moram priznati, stvarno ja sam imao tremu, pa sam nešto uživao u ovoj muzici, pa sam otišao da se uživio i zaista vama se zahvaljujem na strpljenju. Ima sad malo nekog koktela, pa se poslužite, zaista vrućina je, ali zaista vam se zahvaljujem na strpljenju. Hvala vam. Ja da kod drugih umetnika to postoji, ali kada vidim nešto što meni lično dosta znači, to može da bude bilo šta, može da bude neka vaza, čaša, nije bitno, može da bih podsjećam neku građanu ili nešto što ja umislim i ja to moram da izražim. A nekad slikam i pravim skice novine po prirodi. Ono što vidim to i naslikam, ali opet sa nekim, uglavnom se vidi ako zametite normalno, zavisi ko
hoće moći to da primeti. Ponekad drvo vidim kao neku pticu. Sad nema te slike gde sam baš naslikala jednu drvo kao pticu, ali to ne primeti svako. To ne primeti svako. To mora neko baš da zagleda da bi video ili osetio nešto što sam ja osetila. To deluje i dosta prirodno, kada je to samo sad drvo ili priroda ili crkva ili led ili voda, ali uvek ima nešto sakriveno u tome. Ako obratite pažnju, primetit ćete. Ima dosta guma. Ima i vrata, ne znam da se bez guma.